Ne znam koliko je društveno prihvatljivo, ali evo ja sam od onih žena koje to priznaju, ja obožavam mlade muškarce. Sad, ne znam kako ste vi ovo shvatili, ali ja zaista volim mlade muškarce, naročito one sa kojima imam priliku da glumim, da pričam, da se družim, da nešto novo od njih saznam. Za jednog sam udata, ali taj se ne računa. Večeras je jedan izuzetan mladi muškarac sa kojim nisam bila i nemam nameru da budem u vezi, ali imam nameru strašne stvari da ga pitam večeras. Dobrodošli u Goca Show na K1 televiziji. Ano, brate, ne mogu više budem zaljubljen, bio sam zaljubljen samo u stolicu, što nisam bio zaljubljen na sceni. Znači... Izvinite, mogu još malo da ga pipkam, mogu? E ovako, ovo ti je... Ne, ovaj nema ovaj one filere, samo da vam kažem. Ja kao konačno moram da se izdogovaram šta će radim sa Slavenom Došlom. Iskuliraj pa odluči. Jo. Hoćemo se raspevamo. Kako se zagrevaš pred predstavu? Uf, to je dugotrajan proces. Ono je... Pa gređo... Pam... Da, ali zavisi kako za koju predstavu, to je za musical, ali ako treba nešto parlamo, onda ono, kralj Karlo i kraljica Klara, kralj i klarinet. Ja sam imala ono pavte i pod pavtama, pod pavtak i pod potpatkom potpatak. Aha, to ti je bilo problematično. Nije, meni je R, znaš, i onda mi je to kao kralj Karlo i kraljica Klara, kralj i klarinet. Aha, to kad si, kada si, dobro. A čekaj, koju još sam brzalicu znala? Dobro, Mišu s puškom, Mišni s pušku i te fore. Je li ima još neka brzalica koja je bila? Aha, ima ono, ture bure valje, bure ture tura, brže ture bure valje, nego ture, nego bure ture tura. Dobro. Jel znaš ti još neku? Podsjeti. Ja sve ovaj na R, znači, čekaj, dobro, kralj Karlo, onda šta je bilo drugo? Kribo ralo Lazarevo, krive Lazar razoralo. Bravo, da, to je isto. Jao, jao. A ima i ona kučka je zalajala i prolajala. Kučka je zalajala i prolajala. O, svaka čast. Mislim, to urebe ste smešno, zato što obično ljudi kažu projaja, la, la, la. I tako jedno zabaguju. Da, ali ja sam poznata kao osoba koja na estradi ima sjajnu dikciju i razumije me sve što pevam. Šta više voliš, da pevaš ili da govoriš? Uf, no šta, najviše volim da ćutim. Stvarno? Pa da, trenutno mi je tako... Ali kad je tvoj posao u pitanju, šta više voliš? Aha. Koje uloge više voliš? Pa volim, mislim, volim da... Pre svega, volim da kao imam neke dramske uloge. A onda u mjuziklu se desi taj trenutak da iz neke dramske scene odjednom počneš da pevaš. Ali suštinski moj posao je negde sve ovo oko pevanja, pa onda i to pevanje. Koji ti je omiljeni mjuzikl? Inače, koji si gledao i koji bi možda voleo da igraš? Pa znaš šta, ja sam stvarno imao tu sreću da kao igram i u Fantomu iz opere i u Jadnicima. Gledala sam te u Fantomu i o Bože. Moja čerka ovako gleda na... Koji je ovaj lep! Pošto smo je vodili da to gleda. Mislim da je to bitno da već neki tinejdžeri odu da pogledaju, jer zaista... Tada je igrala mala... Marta. Marta. Bože, kakva je to pevačica. Marta Hadžimanov, divna je, da. Predivna. I ti si bio fantastičan. Mislim da je Grofa igrao naš predivni... Sloba. Sloba, da. Da, Sloba Stefanović. Sloba Stefanović. Ja sam bila u toj postavi. To sam gledala. To je bilo predivno. To je bilo zaista predivno. Ja volim. Mislim, nismo dugo igrali, ali da, volim. I muzika je genijalna. I komplikovana. Do zla Boga. Da, ljudi često podcenjuju musical kao žanr. Nekako kao, ja, ovaj peva, kao to je sad, ali mislim, izuzetno je teško ovaj glumiti kroz pevanje, zar ne? Ma teško je to, nego teško je i savladati tu muziku, znaš, to nisu kao obične pesme. Ja mislim da oni to nekako i prave tako da bi ljudi dolazili što više puta, to bude nešto komplikovano i začudno. Da se dobro namučiš. Pa da, i onda sad ti znaš to kao, tipa, te imaš pola pauze, te imaš celu, ali u istom, ono, u dva različita takta, različito počinje fraza, znaš, onda ti to sve nešto možeš da pamtiš. Tipa, u Fantomu iz opere ima septet. Na sedmoro peva različitu melodiju u isto vreme. To je teško napisati, znaš. A kamoli tek pevati, ti moraš baš imaš koncentraciju. Da, i sad svi to pevaju, znaš, i onda stvarno nekako mislim da lepo mi razvija to neke, ko zna kakve kognitivne sposobnosti. Da, primetila sam tvoje kognitivne sposobnosti kad smo snimali seriju. I sa njim sam imala ovaj glumački susret i bilo nam je beskreno zabavno. Bilo je to stvarno zanimljivo. Jeste, stvarno smo se zabavili ludo. Hoću da te pitam, da li si tremaraš?
Je li imaš tremu? Pa i, mislim, imam, da. Imam neku tremu, da. Imam pre svake premijere, uvek postoji ta neka vrsta uzbuđenja. Pa i pred predstavu, ali to nekako kasnije malo se opustiš pa to bude lakše, ali uvek postoji taj moment da si uzbuđen. Mislim, nekako sam čitao, valjda glumci doživljavaju nešto 8 puta veću količinu adrenalina dok su na sceni nego običan čovjek. Mislim, to verovatno važi za sve performere. Verovatno, vrlo je slično. Ja verujem i kad u klub izlazim da pevam, a ne na neki veliki koncert, pa imam neku vrstu, sad kad ja izađem, znaš. Pa da, to je valjda ta neka odgovornost. Ne znam ni ja šta je. Uvek se pitaš to, jesi spreman, jel kako će to sad? I onda posle nekog vremena to nekako, ono, kao spojiš se sa sadašnjim trenutkom, pa to nestane. Ali mislim da sam taj trenutak pre predstave, to je uvek problematično. Šta te loži najviše u tvom poslu? Pa najviše me loži kada zapravo, kad nemam nikakav osjećaj da glumim. Mislim, kad se stvari prosto dešavaju, znaš, same od sebe, kad se isključi taj onaj nadzorni organ u glavi koji je inače stalno prisutan, ko sad, evo sad, kao mi se nešto pričamo, pa sad kako sam seo, jesu mi suva usta, nisu mi suva usta, kako te gledam, šta, mislim, stalno imaš gomilu tih nekih, jel? E, onda kao, mislim, za mene stvarno najbožanstveniji trenutak na sceni, kada se sve to poisključuje i stvarno samo počneš da budeš tu. Da budeš to nešto. Da, i krene ta scena da se odigrava i sad ti si tu živ i pratiš tog nekog partnera i sad ako se nešto desi, znaš, ako se desi neki drugi trenutak, ti odmah reaguješ i hvatate se, znate otprilike kako diše i to, pošto to je, mislim, to je onako baš jedna vežba prisutnosti, tako meditacija. To mi je interesantno kad pričaš, zato što mislim da je u tom trenutku, slažeš se sa mnom, kao i u životu, važan partner sa, ili partneri s kojim igraš. Da li ti je teško kada igraš sa partnerima koje privatno ne mirišeš baš? To je sigurno da postoji. Ne moš mi reći da ne postoji. I kako pobeđuješ tu neku svoju antipatiju prema nekome da bi se desila sinergija i da bi se desila magija? Pa dobro, znaš šta, ja stvarno za sad nisam imao nikog da baš to kao ne mogu da ga smislim. Pa ne, ne mislim to, ali kao niste baš nešto dobro, čak nemaš i ne, znaš. Ali kao pa tu ne. Ste dobio ulogu, da. I ti imaš sa njim dijalog, scenu, šta god. Mislim, pitam te to zato što i mi imamo te situacije kada igraš ili u spotu sa nekim, pa dobro, mogli su i bolje da mi dovedu. Da, razumijem. Ne, pa ima toga, ali kao za to ti služi fakultet. Mislim, taj profesionalizam. Znači, to znaš, na fakultetu da se nauči. To kao, ok, ja znam šta mi radnja, šta mi je odnos, šta je tu, odakle, dokle idemo i onda kreću te tehničke stvari neke da isplivavaju. Ovo maksimalno uživanje, stvarno možeš sa nekim, ono... S kim si ono? Pa nije ni s kim si, nego ko je uključen. Ne moraš čak ni da se mirišeš, ali taj neko mora isto da bude dovoljno prisutan. Bila je jedna starija glumica, ona je pričala da igrali su neku predstavu dugo, sljedeće spominjem kako šta, igrali su neku predstavu dugo i onda je videla posle nekog vremena da njen partner nju, mislim, ona priča, on misli, ko zna šta, kada ću... Treba sutra platim ratu za kredit. Šta ću platim, da, kao, znaš, misliš, te stvari se dešavaju i onda je ona shvatila da mora nešto promeni i onda je u pola njenog dijaloga ustala i otrčala na drugu stranu. I onda, kako ti kažem, čovjek je morao prosto kao, aha, tu sam, dobro. Da ga vrati u kolosi. Da, znaš, tako da postoji te mogućnosti. Ti si de facto jedan vrlo, kako bih rekla, naučit primjerak muškog roda. Retko naučit primjerak muškog roda. Da si još ustoji i glumac. Da li misliš da je lepim muškarcima, naučitim muškarcima, teže u tvom poslu ili im je lakše? Zašto te ovo pitam? Imala sam nekoliko dijaloga sa tvojim kolegama koji su, analizirali smo recimo glumište od pre 20, 30, 50 godina. De facto nije bilo puno lepih muškaraca. Tek u posljednjih recimo 10, 15, 20 godine je počela lepota i muška da se prikazuje i da se nekako mi se čini da postoji ta vrsta predrasude da ako si lep, pa verovatno nisi talentovana. Možemo samo da te slikamo zato što si lep. Da li si se često susretao i da li si se uopšte susretao sa takvom vrstom predrasuda? Ma ja sam, mislim, na šta, strpaju te u neki koš, u neki... Kliše. U nekakav, znaš, to sad kao, mislim, meni je trenutno u životu baš dosadno da više igram ono mlad, lep, zaljubljen. Stvarno?
Pa stvarno, brate, ne mogu više budem zaljubljen. Bio sam zaljubljen samo u stolicu što nisam bio zaljubljen na sceni. Znači, mislim, okej, kao, ali bi volao da to malo nekako se... Nadam se da ovo neko sluša. Da se to nekako malo prošara. Mislim, pritom ja sam stvarno imao prilike i da radim neke drugačije stvari, ali što se tiče tipa snimanja, a sad evo i pozorišta, stalno mi zapadaju tako ti neki prinčevi, znaš. A prinčevi su uglavnom najdosadniji, mislim, ili meni već to postalo dosadno, ali brate, dosadni su ljudi, ali ono, naš, kao ništa. Ja volim ove bad boys, mislim, malo šenute ove. Pa da, imaš neki karakter, znaš. A ti si stvarno šenut i privatno, pošto, mislim, imam prilike... Pa da, možda malo ljudi zna koliko sam šenut privatno, pa mi daju ove, znaš, to kao finu, uljudan, to, možda više idu na ovu stranu, ja sam iz Sombora i to, pa kao sam, znaš, dobar Vojvođanin. Fini da, uf, fini, da. Vi iz tih krajeva ste... Ne, ja sam ali... udata za bačliju, kako da ti kažem, tako da znaš, sve znam o, to, o toj naravi. Pa da, ovo je isto bačka, da. Pa bačka, samo ovo je moj južnobački okrug. Ja sam gore malo. Ali dobro, da se vratimo na ovu temu. Da, ne znam, znaš šta, svačiji položaj je specifičan sad, verovatno da neko ko sad kao nema tako prijemčivu spoljašnost, da je njemu puno teže da možda dobije neke uloge, pošto mi sad imamo taj teror lepote, pa su sad svi prelepi. Da, znali, ali mislim... karakterne uloge koje svaki muškarac kao glumac priželjkuje, čini mi se da se uvek daje nekim muškarcima koji nisu uvek, kako bi rekla, prijatne spoljašnosti. Pa da. A znaš šta je još tu stvar? Ti tipa u Hollywoodu možeš da napriš eksperiment. Zato što ti imaš veliku produkciju. Da. Kod nas ovde je mala produkcija i onda ljudi uglavnom igraju na sigurno. Znaš, kao aj zvaćemo njega, njega smo već gledali u tome, ili zvaćemo njega. Retko kad se napravi ta vrsta izmeštanja da tebi neko ponudi nešto za šta neće biti siguran da li ti to možeš. Mislim, zbog para, zbog vremena, zbog gomile nekih kao objektivnih razloga, ali... Mislim, na kraju krajeva na nama i da biramo, znaš, ne moram ja da odignem svakog princa, niti kao sad moram da radim to što mi je ponuđeno i sad sam u toj situaciji da negde tako se i ponašam i čekam da vidim da će mi se desiti nešto što će stvarno da mi bude zanimljivo. Mislim, ono, drugačije. Baš, pa da. Jel bi za ulogu menjao drastično svoj fizički izgled? Da li si toliko posvećen glumac? Pa ne, bih, ali tu se postavlja znaš, jedno pitanje. Na koji način? Kao što je Matthew McConaughey skinuo ne znam koliko kilograma da izgleda kao živi leš ili kao što se neko ugoje, ne znam, Russell Crowe se goji. Od... Ja razumem, ali bih u tim okolnostima gde se ja kao osjećam dovoljno sigurno i nekako gde imam dovoljno vremena, gde imam dovoljno... mogućnosti da se tome stvarno posvetim, da znam da to neće da mi upropasti nijedan drugi angažman, da ja znam da ja mogu od toga da živim, da ja ne rizikujem ništa. Mislim što je slučaj sa njima, a sa nama je ono idna livadu, brate, u decembru na -17 u majici bez rukava i kao onda posle... Zna. Mislim, stvarno, ko je to? S Tamarom Krcurovicom bio negde na nekoj... Držali smo neko... Kao imali smo neki razgovor sa studentima i pičali smo glumi ovo, ono, i ona kaže, verujte mi, srpski glumci su genijalni. Ja bih voljela da vidim, ne znam, ono, neko holivudskog glumca da glumi u okolnostima u kojima Znam da radite vrlo često u jezivim okolnostima. Znaš ono, brate, snimaš epizodu dnevno, dobiješ onaj tekst, tik pre scene, onda se nešto kao na brzinu dogovarate, kao ajde, kao tu ćemo sad to, ovo ćemo tu, onda kao izađeš, jednom se uključila ta kamera, ti kao nešto sad tu pokušavaš da uradiš i onda posle, znaš, niko te ne pita kao kako te izgleda. Koliko godina se već profesionalno baviš glumom? To čak ja imam 30, znači kad sam završio... Koliko imaš godina? 30. Zadovoljna sam. Jel? Da. A šta si mislila, koliko imam? Pa da imaš manje. A da, svi mi to kažu. Izgledaš kao beban neki, znaš, još uvek imaš tu bebeću, ali pola ostarit ćeš, nećeš znati. Okej. Okay. To je neka koliko pesma. Dugo se već, da, koliko se već profi baviš glumom? Znači, pa znači od fakulteta, tipa, ne znam, ono, valjda misli da sam prvu ulogu dobio na teću. Pa tako je, ali tako je. Ako se dva, pa jeste, da. Tako je. Da li se ti uslovi u tih 10 godina poslednjih ipak menjaju na bolje? Da li vidiš da se nešto menja na bolje, makar malo? Pa zavisi kako koja produkcija i tada. Znaš šta, s druge strane, ja stvarno ne mogu se žalim. Ja sam dobio neke glavne uloge i tada mene su tamo i tetošili i pazili. Tako da sam stvarno što se gomila neke stvari privilegovan.
Ali nije da su sad to sad ne znam kakvi genijalni stvari. Znam da je to, da je teško. Imala sam prilike i da, da igram i da pravo ti kažem ništa nije. Ja sam bio u šoku, ja sam bio na nekom castingu u Danskoj. I ne znam da je bio HBO, Netflix ili šta je bilo. I kao mi smo došli, sad kao došla je ta neka žena, kao s kojom ja te pričam, da, koja vodi casting direktorka, jel, koja vodi to, onda smo seli, onda ona kao malo da popričamo, pa da se mi kao upoznamo, da vidimo kao, prilike da ostavimo kog je ko senzibiliteta, pa onda kao smo popili neko piće, pa sad odjedno malo da iskomuniciramo. Su to jedno neki uslovi koje ti ne možeš i na snimanju. Pa da, znaš, i kao ti onda shvatiš, misliš, to suština i jeste, mislim, glumci su generalno vrlo osetljiva bića i ti da bi neko mogo nešto da pruži, ti moraš da znaš da je to neka osoba koja sada potpuno ranjiva, treba da izađe tu na scenu i da je gleda 350 ljudi ili mislim 800.000 ljudi, nije ni bitno, ali ti dođeš i izvučaš nešto iz svoje utrobe i kažeš evo, brate, prijatelji, to je to, izvolite. To je deo mene. Evo, mislim, znaš, to je suština onoga kada bismo stvarno se bavili jel, poslom. A hiljadu puta se desi da ti zapravo uopšte nemaš tu vrstu uslova da ti vidiš da neko brine o tebi, znaš. Tako da, to kad se desi, i to se uglavnom dešava sad, na primjer, zanimljivo, dešava se sa ovim produkcijama gde su glumci ti koji vuku konce. Tu vidiš da postoji jedna vrsta tog odnosa gde se kao... Empatije prosto, prema glumcu. Pa ne, nego to je prosto obezbeđivanje jednog ono sigurnog prostora za igru. Znaš, da ne, mislim, zato što ti nemaš ništa da gradiš u tim uslovima da misliš da te neko posmata ili ti nešto kao, sad ću ja tebi da kažem, znaš, nego prosto da vidimo da postoji jedno poštovanje. Da li misliš da je to razlog, taj raskol u vama? Čini mi se da ste... da postoji jedan ogroman raskol u glumcima često između njihove suštinske privatnosti i onoga što igraju. Mislim da ti svaki put si u sukobu sam sa sobom kad izađeš i igraš nekoga ko nije ni sličan tebi. Jel? Da li je to razlog što glumci često imaju sklonost ka lupam, malo da cugnu pred predstavu, pa malo da se opuste posle predstave ili da negde sam pročitala da si ti imao jednu vrstu, možemo reći, zavisnosti od alkohola, ljubavi prema alkoholu koju si nekako sklonio na stranu i pobedio. Da. Sad si mi rekao da si prestao da pušiš zato što si u fazonu, nećeš ti mene da pobediš, ja ću tebe. Da. Jesi li inadžija u tom smislu? Da li se inatiš samom sebi, znaš, nekad? Ne vidi, prvo moram ovo sa alkoholom mojim, znači to sam dao neki intervju, sad kao u srpskim medijima, ti ne smeš ništa da kažeš, a da to ne ispadne, onda kao posle toga čitam... Ti si alkoholičan. U kandžama, poroka, glumac, bla, bla, bla. A kao ja bukvalno rekao da sam imao fazu jednu kad smo ono pili kao vikendom. Mislim, naravno. Ja mislim kao, da svi klinci imaju tu fazu u životu. Ali to ti kažem, što je nekako... To što sam ja spomenuo je nečije prepodne. Mislim, jasno mi je. Da, ovaj, a onda je to ispalo kao da je, ne znam nije što, ali okej, razumem to, klikovi i sve ostalo. Dobro. Mislim da to opet ima veze sa ovom izloženošću, znaš, sa tim da ti prosto, pogotovo to u pozorištu, šta znam, ti stvarno u tom trenutku, kada se stvarno baviš, ti stvarno izađeš i pružiš neki deo sebe. Znam. I nakon toga, i sad, ti kad god u životu, pazi ti koliko ti puta izabereš tokom života da budeš stvarno ranjiv. Da staneš ispred nekoga i da kažeš, jako retko. I što godine više odmiču, ti zapravo sve više i više čuvaš taj deo sebe. Da. A kao posao glumca je da stalno vadiš to. I da onda, se stalno ogoljuješ. Tako zato ti pitam, to je raskol onda, između onoga što ti jesi i što bi volio da skloniš i onoga što moraš da daš. Pa da, i ne znam sad da li između toga, ali ti prosto... Mislim da su alkohol i sad to ne važi toliko sad za ove generacije, čini mi se. Ranije je to više bilo ta vrsta bojemštine, ali mislim da je to onda kao prosto malo da zaboraviš, znaš, da zaboraviš na tu vrstu to, da svako možda ima mišljenje o tebi, da svi imaju nekakvu ideju o tome, da si ti sad upravo bio tamo negde i nešto dao i kao... Da se prosto vratiš u neko, da se uzemljiš. Ne znam kako da objasnim. Jasno mi je, da te malo smiri, da se malo spustiš i da uđeš u neki svoj kolosek. Tako je, da. Da, razumem. E sad, ja ću ti reći recimo da ja nikad u životu nisam popila čašu alkohola, verovo ili ne. Svaka čast. Ali ne zato što ja nemam, ne zato što ja sad kao ne želim da pijem.
Nego mi se nije dopao ni efekat, a ni ukus, ni miris. Previše sam ružnih stvari videla, kad su ljudi oko mene pod dejstvom alkohola. Zato sam te to pitala. Mislim da mladi ljudi često, da bi dali sebi malo, kako bi ti rekla, opuštenosti, malo da bi došli do nekog dela sebe koji kriju, da ne samo glumci. Sad već i klinci u osnovnim i srednjim školama, znaš. Da, ma to je sad, mislim, baš je kao... Već u moje generacije je to bila vrlo, ono, srednjoškolska stvar, kao... Možda čak i... Mislim, sve kasnije je postalo još ranije. Mm-hmm. Ali mislim, to ima... Prvo to kao alkohol je najštetnija substanca koja postoji. Da, a na listi, prihvaćen, znači. Tako je, na listi onih substancija alkohol je zapravo najštetniji, ti kad pogledaš tamo. Neke druge stvari koje su puno osuđivanije su kao puno manje štetne nego alkohol. Mm-hmm. Sa pitanjem toga što je to sad kod nas tako prihvatljivo, drugo on ima ozbiljne posljedice po zdravlje, ali mislim da je cela poenta upravo u ovom malom glasiću u glavi i onda ti se kao napiješ i onda on malo manje... Kenja. Kenja. Možemo to da kažemo u moje emisije u pitanju. Svi znaju da sam ja budala. Da. I onda on malo manje Kenja. Aha. I onda se ti malo odmoriš. Ali je znači to ubiješ mamu i tatu koji ti stalo nešto ono... I sve ostalo. Pokušaj da budeš dobar, da budeš kako treba, da uradiš ovo, da uradiš ono, da uradiš ono. I zato ljudi polude, mislim. Zato ljudi prave gluposti, zato što su u fazonu, ajde bre, više pusti me na miru. A zapravo ko te pusti na miru? Ti sam sebe, koji je u hiljadu situacije tokom dana kao da, naravno. A zapravo si u fazonu, ovo je prijatelju, no šta? Ajde, makni mi se s očiju. Tako da to je sad jedna, znaš, ono, umjesto alkohola, što bi rekao Milan Marić, to je jedna kolektivna psihoterapija, znaš, pa da se malo pozabavimo svim tim što pokušamo da učutkamo. Jesam, da. Je li ti pomoglo? Pa mislim, jeste, to je određena vrsta... Ili si već znao sve to, samo ti ne trebalo je neko da ti da alatku? Ne, znaš šta, to je kao određena vrsta samoposmatranja. Tako je. Jel? I sad kao, okej, ja nisam nastavio sa psihoterapijom, što baš svi... Vidljivo je vrlo, okej. Što baš se vidi na meni. Ja sam radio neke druge stvari, mislim, meni pomaže meditacija i tada... E, kako meditiraš, već sam mi to reci, ajde, ukratko. Pa to je sad taj večiti problem, kao meditacija, poenta je ne raditi ništa, znaš. A ti stalno se nešto opterećiš, da li ja ovo dobro radim. Dakle, ništa, ono, zatvoriš oči i dišaš. Okej, ali u tome bi trebalo da ugasiš misli, je li tako? Pa, čim krenu misliti, treba da se vratiš na istu jednu. Da se vratiš polako. Misli će uvek da idu, ali je poenta u tome što ti posle nekog vremena praviš duže, da, praviš više. Znaš kako jedan lik objasnim? Mislim da je to najgotivnije objašnjenje koje sam ikad čuo u životu. Ajde da čujem. Znači... Pokušavala sam 100 puta, nikad mi nije uspjelo, priznaj. Ali zato što mora se ponavlja. Zato što koliko ješ u teretanu, razumeš? Ti kao ideš, dižeš i onda ti raste mišić. Tako da ne možeš... Ili, što bi rekao jedan drugi čovek, znači tvoj mozak pravi određene putiće kroz šumu. Okej. Jel? I sad ti šetaš nekim putem, on se širi. Ta staza bude stazica, pa se širi, pa ovo ono. I onda ti jedan dan odlučiš kao neće ja više ovako. I skreneš na drugi put i prođeš 3 puta tamo. I onda te mrzi. I onda opet kreneš ovim putem. Ovo je već nestala ta putanja. Tako da bi raširio, ovo moraš svaki dan da ponavljaš kao manijak. Da. Što se tiče meditacije, najbolje objašnjenje koje sam ja jeste kao... Ako su tvoje misli, znači imaš autoput. I tu ono, ide gomila automobila. I ti sediš kraj autoputa. Razumeš? I oni idu. I ti se uzmano, ja baš, koje mi treba, šta mi treba, ja moram neke da stignem. I onda kreneš da trčiš za automobilima, potpuno se pogubiš na autoputu, više ne znaš šta je, može neko da te zgazi. Onda ti kreneš u meditaciju, šta se desi? Odmakneš se 20 metara od puta. Dobro. I sad već vidiš neko parče puta. Aha. I sad ti je uzmano, aha, okej. A, ide ovaj plavi automobil, aha, dobro, ne, on mi ne treba, aha, ovaj, aha, pa biraš, jel? Suština je da na kraju si ovde i vidiš i put i raskrsnicu i sve. Znači, ništa od toga nije nestalo, tvoj mozak nikad neće prestati da daba, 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 ali ti samo promeniš perspektivu na to i na neki način možeš da shvatiš načine na koje ti funkcionišeš i da pre nego što odreaguješ onako kako ti se ne dopada, kažeš sebi... A ne, nećemo to, nego iskuliraj pa odluči.
A, znam. Znam, imam isti problem. Jao, ja sam to probala. Išla sam i na onu transcendentalnu meditaciju, burazeru. Znači, sve nešto kao mantra, mantra, mislim sebi, dobro, sad ću da idemo odavde, pa moram da idemo ovamo, pa znaš, mislim kao, okej. Stvarno mi je te... A još ona sa onim vizualizacijom... Znaš, kad kaže, zamislite sebe na velikoj livadi, ja se mislim, koja livada vrešta? I zlatni zrak koji vam iz sedme čakre izlazi prema nebu, znaš to? A ti se zove, o Bože, da sam isključila ringlu, šta te ja radim sutra? Da, sve, znam. Znam, vizi, meni se dešavalo... Ali tebi to ipak pomaže da sebe vratiš u kolce. Zato što je meni to, znaš, meni to vrsta vežbe. Meni se hiljadu puta desi da kao ne mogu. Jesi lujka. Nekako se ponosim time. Mislim, meni bi stvarno bilo ono... Osjećao bih se... Prosečno. Mrtvim iznutra, ne prosečno. Baš, ja mislim, niko nije ni više ni manje. Ti samo možda budeš ti. Znaš, i kao onda si uvek. Ali, osjećao bi se stvarno nekako malo zombiranim, da nisam lujka pomalo... Lujka si, ja obožavam lujke, stvarno obožavam ljude s kojima mogu da se smejem i koji su zabavni. Jesi li ikad bio party manijak? Pretpostavljam da jesi kao klinac, a? Bio sam, da. Gde si izlazio? Šta si volao da radiš? Kakva je to vrsta muzike? Ja ne znam ni šta je bilo. Si išao na sedeljke, mi smo kao klinci recimo imali sedeljke kućne, to pa nešto kao gitara, pa puštamo na kaseti, pa premotavamo. Da, imali smo i mi sedeljke te, naravno. Ja sam obožavao da organizujem te rođendane i to mi je bilo omiljeno, kao pozovem sve ljude. Ikada i kažem da pozovu još druge ljude. Mislim, ja sam to već u srednjoj školi radio. Da dobijemo munje, mislim, scenu iz munja, otprilike. Znači, ja sam u srednjoj školi radio stvari tipa moji odu na letovanje i sad ja kao imam kuća u Somboru, jel? I ja onda kažem ljudima da kao pozovem svoje prijatelje i kažem da pozovu koga sretnu. Stano si to radio. Pa vi se pazite, to je mali grad Sombor, svi se znamo, nema tu sad šta će da se desi nešto kritično i drugo, tu ta postoji već jedna masa koja sve to kontroliše i onda me ljudi dolaze u sred decembra i kao, ne znam decembra, nego nekog meseca i čestitaju mi rođendan. A meni nije rođendan zato što me ne poznaju. Razumeš, i kao misle, tu sam nešto organizao. Tako da, meni je uvijek bilo zabavno da to nešto okupljam, ljude itd. Jesi li uvijek najluđi na žurci? A bio sam, to sam bio nekada. Ja sam isto bila, priznaj. Bio sam nekada i kao jako sam se ponosio time, a sad mi je zanimljivo, nekako sad budem ponosniji kad uspem da iskuliram. Zamisli, ja još nisam ni pila, pa sam uvek najluđa na žurci. Pa ti obično budu najluđi. A nešto si naučena na slatko, priznaj? Nisam, ne. Ja sam valjda rođena sa tim nekim, znaš kao Obelix što je upao potion. Tim nekim switchem, da. Da, ja imam switch da sam malo preopuštena i bez alkohola. Znaš, zamisliš da se napijem, ne, ja kontam da bi mene sve te opijati i da bi mene to sve spustilo, da bi bilo neka, znaš. Tako da meni to nikad me nije privlačilo. Oko mene ljudi, imala sam prilike da budem s ljudima koji su direktno bodu u venu, koji šmrču, koji, znaš, stvarno sam bila u prosto... Ne samo kroz muziku, nego, znaš, kroz odrastanje. Imala sam prilike sa svačim da se susretnem. Ali nekako me to nije, nisam, čak sam osjećala prezir prema ljudima koji to rade. Zato što nekako to znači da to nemaš unutra, da ti to nije Bogom dano, nego da to negde skupljaš da bi mogao da budeš najcool, najtalentovaniji, najzabavniji. Ja sam to nekako uvek bila, ljudima je zujela u glavi od mene. Znaš, sad sam još se naučila malo da... Ja kontram da si ti vrlo sličan tome, jel da? Ja, pa znaš šta, mislim, da, ne znam. Pa bio sam, stvarno sam bio ono na 300.000, da. Aha, obrtaja. Da, na 300.000 obrtaja. A gde si sad u prilike, sa 30 godina? Pa, mislim, isti su to obrtaji, samo su drugačije usmereni, znaš. Tako je. Nije to sad, samo prosto mi je besmisleno, ja stvarno ne mogu više, mislim, sad imao sam u zadnjih, ne znam, tipa 2 meseca sam imao to kao, nešto se skupimo pa izađemo, ja, brate, dođem u 1:30 kući. Mislim, meni je to već prekasno. Ali to ti kažem, meni je to prekasno. Mislim, meni je to već prekasno. U fazonu sam ljudi, ja moram da se istušim, lepo legnem u krevet. Ne mogu sad, pa da ne mogu sad, znaš, kao sad ću ja dođem u 6 ujutru, ko što je to nekada bio slučaj. Mislim, sećam se kad smo dolazili u 8. E, vidiš šta sad? Znaš, ljudi, ono, i o to mi je bilo najgore. Ljudi džogiraju kraj crkve Svetog Marka, šetaju pse. I kao, sve kao čisti su, razumeš, ušli su, otišli su, popiju kafu, a ti kao vraćaš se negdje iz grada. Mislim, kao lepo ti je, ali opet, brate, nema potrebe. Vidi, stalno se pitam u ovim godinama gde mi je bila pamet u tih godinama, znaš? I šta mi je značilo to da dođem ujutru 6 kući, kad sam sve to isto mogla do 12 ili do 2, eto do 1:30 da postignem. Znaš šta, ja stvarno mislim, prosto nije ovo dobro napravljeno.
Koje? Sve. Ovaj Matrix naš? Pa da, znaš. I prosto, ono, cijela ta kao zabava je tako privremena i ono, besmislena, mislim, suštinski. Pa da, ti možeš to da prođeš ono u pet izlazaka. To što smo mi prolazili, ne znam, 5 godina ili koliko, ti to možeš realno da vidiš, nego ti sve nešto misliš da tu ima nečega još. Aha, da ćeš nešto se desiti. Pa još će nešto se desiti, to će sad. I drugo, bre, šta rade ljudi kada, mislim, kako se ljudi druže? Idu da jedu, idu da kao piju i, mislim, znaš, da, ideš u pozorište. Da, ali u nekim drugim kulturama ljudi idu, recimo u mojim godinama sada, imaš puno ljudi u mojim godinama koji idu na folklor, verovo ili ne, pa rekreativno. I to mi je super. To je jako dobra fora da se sa nekim upoznaš, da se družiš, da igraš. Mm. Adan, ili recimo idu na ples. Ja sam, gledao sam, u Dorčar placu ima ovi Latino. Nešto, Latino, da, žurke. Dušenje, bio sam u fazonu, pa gledaj, čekaj, pa ovo je najbolja stvar, ja ću početi jedem na ovoj žurke. Pritom kreću nešto u 8. Tako, i završavaju se 12. Tebe već bolu noge. Čuskanja. Već ješ kući, spavaš kao car, ono kao. Da li si sad već u drugoj, osjećaš da se menjaš, da se tvoja, kako bi rekla, biohemija menja, znaš, nekako da upadaš u neku mirniju fazu, da ti je, kako sada voliš, kako je tvoje idealno vreme provedeno sada? Kako sada voliš imam, da provodiš vreme? Imam 1000 puta više poštovanja prema sebi. Mislim da je to prva stvar, znaš, kao, stvarno, ljudi nisu predviđeni da jedu gluposti, da nikad ne spavaju i da kao, ne znam, prosto nisi predviđen da živiš na taj način. Ovo kao telo. Ovaj hram nije predviđen za to, mislim, znaš. Ne znam, pa sad, u ovom sad posljednjem periodu mi je idealno to da je kao sve čisto oko mene, da sam legao i da kao imam neku super knjigu. Knjige čitaš? Da. Šta čitaš sad? Ne zanima me baš mnogo, mislim, ne zanima me mnogo toga, vrlo često mi se desi da ono uzmem otvorim knjigu, ono sam, hvala, prijatno, nećemo dobro, to sad. Dobro. Čitam mnogo cele te problematike oko to svesti, razvoja, ono, um, telo, duh i to. Jesi čitao Scott Pecka? Nisam. Put kojim se ređe ide. A, znam, čuo sam za knjigu, nisam čitao. Meni je trenutno ovo što mi je sad stvarno najveće ono oduševljenje ikada, jeste ova ta nova zemlja, ova Eckharta Tollea, koja je bukvalno ono nova, mislim, ono, Biblija, ne znam kako to, vrlo konkretno čovjek priča o svemu, bez ikakve mistifikacije, bez bilo čega. I naravno, ja sam to tipa čitao pre 4 godine i bio sam uzmano, okej. A sad, kako sam pročitao, to isto zavisi od percepcije tvoje, mislim, ne možeš ništa nikome objasniti. A kako se menjamo s godinama? A i to, i znaš šta, bre, zabluda ćemo mi nikom ništa da objasnimo. Možemo pošaljemo neku poruku, ali dok neko nije spreman, pa pazi šta su tebi ili meni pričali u zadnjih 10 godina, pa si posle nekog vremena kao, to je bilo to. Ma ja samo sad kad pomislim, vidi, imam ćerku tinejdžerku, kad samo pomislim sebe u tim godinama i šta je meni sve moja mama govorila i tata, i šta ja sada pokušam da objasnim svom detetu, i u fazonu sam, jao, tek sad razumem svoje roditelje, i tek sad razumem šta znači. U stvari, sve ono što mi radimo na televizijama bi trebalo možda da pomogne nekome da skonta da niko nije savršen. Ne postoje savršeni roditelji, ne postoje savršena deca, savršeni bračni parovi, savršeni ljudi. Postoje samo okolnosti u kojima se nalaziš i trudiš se da ih iskoristiš do svog maksimuma. Ja sam te leto zvala za emisiju i zatekla sam te negde. Ti si bio sam, evo me, kuliram, sad lijepo odmaram, ne mogu sad. Ja sam rekla, okej, doći ćeš u sebe, krenemo od septembra. Ali hoću da ti kažem, čini mi se da ti sada već imaš tu neku, znaš, malo si izašao iz tog nekog dečkića. Mada, dođi vam, moram nešto, izvini, sve vreme gledam. Moram nešto da tipnem. A šta, vilicu? Da si radio ovaj jawline. Čekaj, aj sad. Ne, ovo je mišić. Vidim da je tvoj mišić. Da, vidim da je mišić. Ja sam bio ufazovan, ja sam mislio da je to neki poremećaj. Ne, nije, muškarci idu sada, dođi još malo da te, izvinite, mogu još malo da ga pipkam, mogu. E, ovako, ovo ti je, ne, ovaj nema one filere, samo da vam kažem. Ali muškarci idu to da stavljaju, da bi izgledali kao muškarci, znaš? One filere stavljaju hialuronske. Hvala, eto, to ne moram da radim. Ne moraš da radiš. Ili vežbaš? Vežbam. Videla sam ti trbušnjake. Da, vežbam. Je li ti teško da vežbaš?
Jel voliš da vežbaš ili si u fazonu, ok, idem sad ovo da odradim? Ne, volim. Volim kada tipa nisam sad ko što sam trenutno, tipa 15 dana pred premijeru i onda to imam duple probe u pozorištu, a onda sam u fazonu, moj, doj bro, idi u teretanu. Sad sam krenuo da idem i na jogu. Sad sam bacio kao 4 puta idem u teretanu, 3 puta idem na jogu i bukvalno ne znam zašto to sebi radim. E šta ti više prije, trening ovaj, ili joga? Pa vidi, ova joga na kojoj ja idem je neka joga s tegovima, koja je ono nešto cap, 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 meni to trenutno teže škani, nego... To je kako se to zove nešto? Ovo je vinjasana ta neka. Aha, dobro. Ali to je baš, mislim, baš je vojnički teško trening. Bukvalno kao za vojsku neki trening. Ali moraš to nešto te, ono da se ideš načeračiš. Ideš posle nešto se to rastežeš, ali na početku je bukvalno jedno, drugo, treće, četvrto, peto. Mislim, što meni odgovara, to što ja ne bi mogao sad, ono, po pola dišite, sata da držim položaje. Ovaj, vidi, zavisi kako kad. Ako, mislim, sve je uvek, sve je stvar bre perspektive. Ne postoji recept. Niko nikad neće nam ništa reći. Živiš u trenutku. Pa ne, nego generalno, znaš, sad ja ne mogu nikom ništa poručiti, znači isto koji sebi. Ne tražimo tebe, pitam te što ti radi. Ne mislim to, nego ću ti kažem, kad odem i kad sam u fazonu, jao, baš mi se trenira, onda mi je super. A kad odem i u fazonu sam, jao, moram da treniram da bi mogao da jedem, onda mi je maltretiranje, znaš. Da, znam. Pošto u suštini, da, treniram da bi mogao malo da jedem. Malo da ćopaš. Ja isto, ja priznajem. A onda variram čas ovoliko, kila čas onoliko. Da. Mislim, a ne možeš sve tu ugoditi. Kad smršam drastično, onda vidi kolika joj je glava, nemoj da mršaviš. A kad se ugojim, onda što imaš stomačinu i dupe. Kako ti kažem? Sve ja ne znam, neverovatni su ljudi, čovječ. Ovo što, ili kao što si propao tako? Ne, kada smršaš, onda si propao. A ovo... Kad se nagojiš, onda au... A to ti čak niko ni ne kaže. Mislim, retko kad ono to kao se nagojio baš. Ovo vole, imao fazu ovo vole, da ja kažem da si propao, da si nešto stalno plaši, si bolestan. Da, ali si imao fazu da si bio nešto... Imao sam. Ima neka slika na Google-u, to mi je omiljeno. Ja sad ne znam. Ovaj, nešto tipa pre 5 godina, je li tako? Bukvalno ne ličim na sebe. Znači, glava mi je nešto ovako, imam neku ogromnu kosu. Imao sam, ja sam bio debelo dete. Molim? Ja sam debelo dete, tipa... Da, 5. razreda sam bio... Nemojte bio sam mali debeli, pa da. Stvarno? Da, mali debeli. Ne mogu debeli da te zamislim sa sve tom jawline i tim oblikom lica, kao... Ne, mali debeli. Tek negde u srednjoj školi sam nešto kao se izvukao. Znači, kad dođeš Gajbi, nađi fotografiju meni, neću nikom da pošaljem, majke mi, moram to da vidim. Ja prosto ne mogu da zamislim. Znaš, ima sam tu situaciju da kao dođu kod mene, ne znam sad, drugovi prijatelji iz Beograda i onda kao traže moje Kevi da me vide kad sam bio debel, onda moja Keva jedva čeka da otvori. Znaš, onaj kao album i onda svi gledaju moje debele slike, ja kao... Mislim, nisam bio previše baš, ali bio sam, brate, bučka. Ali si bio bambuća, onako. Da, da. A jesi išao na fizičko redovno ili si izbjegavao? Išao sam na fizičko, ali nije mi bilo lako. Ali, da. Ne, mislim da to s debelom decom je super, zato što kao kasnije malo više si uviđajan. Zato što su te ono čudno gledali i onda posle si u fazonu kao, pa okej, kao svako ima pravo da, znaš. Aha, misliš na osobe koje dožive drastičan preobražaj, da oni su mnogo empatičniji prema prema ljudima generalno? Pa mislim da je generalna situacija da bilo kakvu poteškoću da si dožive u životu, kasnije si empatičniji prema drugim ljudima, znaš. Jel, mene nekad empatija jako smara, moram da ti kažem. Moja lična, zato što sam preosetljiva, znaš. Da. Nekad se baš toliko identifikujem sa nečijim bolom da već godinama, mislim, ne godinama, nikad u životu nisam čitala novine, te portale, ne mogu. Ne mogu jer mene to baš ozbiljno me optereti, znaš. Jel tebi je empatija korisna, recimo, za tvoj posao konkretno? Da li ti je potrebna ta vrsta emotivnosti? Apsolutno. Apsolutno drugo. Ja mislim da je empatija ono kao naše čulo, bukvalno, a nije kao neka tako periferna stvar. Mislim, to je nešto čime mi komuniciramo. Jasno. Tako da, naravno da ti kroz to nekako razumeš druge ljude. Ali tu bitna jedna još stvar, to je kao neka zdrava granica. Znaš, toga da ti znaš da to nije tvoja odgovornost. Tako kao, je, da, kako da, da. God, čak i znaš, dešavale su mi situacije kada
tipa, ne znam, sa Kevom i Ćaletom, ja vidim neku situaciju koja je tu sad konfliktna i sad bi ja to da nešto kao mi prođemo zajedno. Još sam dodatno u fazonu, pa prijatelji, imate 700 godina, valjda ste naučili, razumeš? A onda se desi to da zapravo samo odmognem. Znaš, i svoje neke najbolje želje da ja sad tu nešto zapravo napravim veći problem nego što je... Kažu da je put do pakla popločno dobri namer. Tako je, i svako mora za sebe, znaš. Da prođe sve. Sad ti možda razumeš nekoga ili da budeš tu podrška, ali ne možeš da uradiš tu samu stvar za toga. I zato se ne treba frustrirati, to hoću kažem. Jel voliš da budeš zaljubljen? Jel ti taj osjećaj... Volim, ali cela ta tema je, da, ono, cela ta, to je valjda najkomplikovanija tema. Okej, ali da li... Mislim da je ljubav jedna vrlo jednostavna stvar ili umeš to ili ne umeš. Znaš, ja mislim da se to dobija nekako malo i rođenjem, znaš, kao ono kosmos ti to da ili ne. Samo, neću ništa, nemoj da misliš da ću ja sad to nešto te čačkam, da li si, nego me zanima samo da li te ljubav kao emocija sputava, da li te frustrira, osjećaš se ranjivom, previše izloženom osobom, da li si previše osetljiv. Da. Recimo, kad sam zaljubljena, meni, ja sam najbolja kad sam zaljubljena. Valjda sam zato u poslednjih 10 godina prilično dobra, jer sam zaljubljena. One sekunde, kunem ti se životom, kad bi prestala budem zaljubljena od svog muža. Znaš te priče, dugotrajni brakovi, to je, zaljubljenost traje 6 meseci, to je nonsens, odmah ti kažem. Ja bi direktno otišla odmah kad bi prestala da budem zaljubljena. Ja ne mogu bez toga. Da li si ti taj lik kojem je to potrebno, da te, jel te radi to? Meni je to, ako me pitaš na što sam navučena, na to sam navučena. Da. Pa znaš što to baš je ono neka velika emotivna zrelost onda ono, kod tebe. Mislim, ako pa možda imam budeš zaljubljena... Mnogo više godina od tebe. Da, znaš. Ne, znaš šta, na primjer, ranije sam mislio, sad... Ne znam odakle počeo. A ranije sam mislio tipa da uopšte nisam ljubomoran, da ja to sve mogu direktno, da cap, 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 cap. A sad nekako što sam stariji, sve više kapiram i da imam to i da kao sam ljubomoran i da mi je stalo i da, znaš, tu postoji taj moment gde se ja nešto kao... to plašim, da sad se nešto ne izranjavam, pa i da ne izgubim, da se ne, znaš, da tu sad nešto se ne desi, da me nešto ne povredi itd. Ima taj neki genijalan citat, kaže do, ne znam, do 30. godine mi toliko izgubimo kao u tim ono, ranjavanjima, da svaki sledeći put kada ulaziš u neku vezu imaš sve manje da ponudiš. Znaš, zato što se svaki put nešto povlačiš. Sve si više sve u više sebi. I više. I onda kaže, but to feel nothing as not to feel anything. Mm-hmm. What a waste. Tako je. Ali znaš kao, da ne osjećaš ništa, samo da ne bi se osjetio izloženo. Kakav ono, kakva šteta. Jest. Tako da, ne znam, ja učim non stop, znaš. Šta te najviše zbunjuje? Recimo, mene strašno zbunjivala moj, pošto ja imam muški mozak poprilično, znaš, a imam ženske hormone. Vidi, to je najgori fakao koji može sebi žena da poželi. I onda me recimo od uvek zbunjivala ta moja ženska, kako bi ti rekla, čudljivost tipa. Ljubavi šta ti je? Nije mi ništa. Da li te zbunjuju takve vrste, kako bi ti rekla, emocija? Imaš li uopšte neku vrstu nedoumica kad je emotivnost u pitanju? I da li to može se nauči? Šta misliš? Šta ti, pa mislim, stalno sam zbunjen, ne znam ono, tokom dana, 30% vremena šta sam osjećao. Šta te udara? Pa znaš kao, ali nekako mislim da nam je svima tako i da se svi s tim, ono, da se svi s tim nosimo. Nemam pojma šta bi ti rekao, stvarno nisam pametan. To ono, koji je meditacija? To u praksi sve vidiš, pa kad te udari, udarite, pa kad te ne udari, ne udarite, pa onda odeš levo, pa tamo ono, kao šamar, pa onda kreneš desno, pa i tamo, pa znaš... Onda ideš tamo gdje ti manje bio. Pa znaš, tako da, stvarno ne znam, mislim, trudim se samo da budem sam sa sobom što više okej, i da ne tražim nikakvo spasenje ni u kome i ni u čemu. Znači, tako nećeš da... biti bolji ako neko drugi misli za tebe da si dobar. Da, pa mislim, to, ja mislim da je to jedan od najvećih problema svih veza i brakova, to što ti očekuješ da će neko sad dođe i da će ti promeni život. Neće. Ne postoji niko koji će bilo šta da uradi ikada umesto tebe i ti moraš to sam sve.
Hvala ti, Slavene, što ti to govoriš, jer ja to kad kažem, onda sam nađak baba koja stalo nekome soli pamet. Brate, da. Neće, mislim, ako bilo šta očekuješ, to ostali biće. I neće se niko menjati zbog tebe. Ma da, ma aj to, aj osobe, to je već komplikacija. Znači, dakle, to je još nešto što se menja non stop. Ali ti da očekuješ da ćeš kao, kupit ćeš novi stan, pa ćeš biti srećan. To je preduslov za nesreću. Zato što ćeš ti onog dana kad kupiš taj stan... Tražiti nešto drugo zbog čega ćeš biti srećan. Da, i onda ćeš možda čak i da se plašiš, tako izgubim sad ovaj stan. Tako šta će da bude? Jao, brate, crko mi frižider, užas, užas. Mislim, zato što jako voliš taj stan. Tako da, kao... Onda bi ja mogla zaključiti iz ove tvoje priče da nisi materijalan tip. Volim da uživam i da mi je kao lepo, ali to ne nisam znači vezan da si vezan za materijalne stvari. Da. Da. Desi mi se nešto kao tipa ispadne mi telefon i onda znam da je to sad, ne znam, 200 evra ekran ili koliko već koštaju sad ti ekrani. Ne smem ni da mislim. Nije ni bitno i onda kao na trenutak sam u fazonu a onda kažem sve, ajde prijatelju, mislim, ne znam. Jedna moja prijateljica je rekla kad sam videla njen izlupan auto i kažem, aman, Vesna, pogledaj na što ti liči auto, ona kaže, baš me briga, kupila ja njega, ne on mene. Pa dobro, pa da. Pa to je jedina filozofija, čini mi se. Pa kaže, sve smo pozajmili našu životu, ništa nećeš odneti sobom. Nećeš. Ali mislim da ćeš... Mislim da za sobom ostavljaš neki trag. Svako od nas, bez obzira da li je umetnik, pisac, kasirka, šalteruša, da li je pevačica, kogod, ljudi nisu svesni toga da ostavljaju trag za sobom. Jedino što ostavljaš kako si kome javio. Bukvalno. Znači, o, da si ti imao kakva kola, šta si radio, jesi bio, imao 7 trbušnjaka ili 2, da li si, ne znam ja šta, ništa. Ja znam, meni je najdirljiviji moment bio kad mi je deda umro, onda njegova sahrana, ja sam bio zabezeknut koliko ljudi je došlo. Da, čovjek bio knjigovođa. Moja baka je isto kada, da. Moja baka je bila domaćica. Znaš, čovjek bio knjigovođa i znam da je njegovo bilo, to je meni ćale isto preneo, posle je bilo kao, ako možda nekog da uradiš nešto, ti uradi. Mislim, ništa te ne košta, znaš, ako te neko nešto pita ili to, umjesto da budeš u fazonu, ne znam, razmisliš da li možeš, ne možeš, ako možeš, znaš, pomozi. I ti tačno vidiš da je to negde ostalo iza njega, da je to bila neka osoba koja je bila okej bre s drugim ljudima i da ti drugi ljudi ga zbog toga poštuju, ne zbog toga što im je dao kola. Da. Ili zato što je bio najgenijalnija, najpametnija osoba koja je, ono, ne znam šta. Znači, to je trag koji ti zapravo misliš da želiš da ostaviš za sobom. Pa da, ali lako je, lako je izgubiti se u celoj toj trci to kao, ja moram da budem uspešan ovakav, onakav, daba, daba. Zapravo, što više misliš o tome kako ti treba da budeš, to više izostavljaš. To si manje ti. Da. Više i više izostavljaš. Pa manje si ti, zato što imaš ti nekog drugog izbora, osim da si to što jesi. Znaš šta, meni je najteže bilo, recimo, da, u stvari nije mi bilo najteže, na tome sam najviše radila i trudila sam se strašno, da ne stavljam jednakost između Goce Tržan ove sada, one koju gledate na televiziji, u spotovima, u novinama i tako dalje, i one Goce koja kod kuće pravi večeru za svoje dete, svog muža, za svoje prijatelje. Da ja ne počnem da verujem u taj svoj avatar. Mislim da je to jedna velika zamka za mnoge javne ličnosti. Kako si ti uspeo da ne staviš jednakost između Slavena tog koga su savatali sa svih strana da se slika, da radi promocije, da radi kampanje? Mislim da ti je u tim godini, ti si baš bio klinac, znaš, kad si kad je... Puklo, bre, nisam znao gde se nalazim. Pa, kako si se izborio, znaš, šta te vratilo nazad? Jer mislim da svako od nas doživi neku katarzu gde moraš da kažeš, čekaj, bate, se stani, polako. Nije ovo metaverse, ili kako se... Da. Pa ne, ja znam da sam jednom trenutku kumu rekao nešto kao, ne, ja kao konačno moram da se izdogovaram šta će radim sa Slavenom došlo. Znaš, sa tim Slavenom došlo i sa ovim, znaš, to su kao neke dve različite osobe koje moraju da iskomuniciraju kako oni funkcionišu zajedno, pošto ta što pere sudove i ovo što je studio je zapravo ista. Naravno. Ali nije ni jedna. Tako je. Mislim, to je sad, ulazim u metafiziku ozbiljno, znaš. Ali, pa ne znam, znaš šta, samo ne treba bre shvatiti sebe suviše ozbiljno. To ja stalno govorim, zato se isprdam na svoj račun.
Mislim, na kraju krajeva, uvek ćeš da ispovređuješ nekog, uvek nekom nećeš biti dobar, tako uvek je. Će svi imati svoje mišljenje. Većina tih stvari što je najveća fora su refleksija drugih ljudi, ne tako tebe. Uvek će da postoji ta neka opcija kojom možeš da budeš nezadovoljan. Bukvalno je sve stvar samo fokusa na to. I drugo, stvarno ne treba sebe shvatati ozbiljno. To, da, mislim da to većini ljudi... Ljudi kad bi počeli malo da imaju otklon od sebe, svima bi nam bilo puno lakše. A to vidiš po socijalnim mrežama, da li si to primetio koliko ljudi misle da imaju pravo na svoje mišljenje? Ma to je, što kažu ovi sad svi, to je zauzimanje mentalnih... Znači ti se identifikuješ sa mentalnom pozicijom i onda je braniš. Zato što ti misliš da ta sad tvoje to pravo, da si to ti. A to zapravo ne menja ništa. I postoji jedna vežba jako jednostavna, a to je kad ti neko kaže nešto ružno i ti osjetiš taj kao da si se smanjio. Bukvalno, to što to je osjećaj kao da si kao sad... I odmah osjećaš potrebu da ti se nešto vratiš i da ti tom drugom nešto, razumeš? Da se on pustiš. I posle nekog vremena, ako posmatraš, shvatiš da se ništa nije promenilo. Da ti nisi se promenio, nije se ništa unutar tebe promenilo, tvoja vrednost nije ni jedan način umanjena time što ti je neko rekao da si budala, mislim ili šta god. Znači, to je lekcija za ove ljude koji imaju socijalne mreže, pa dožive. Sigurno si doživeo takvu vrstu trolovanja. Ja sam puno puta to doživela, ali ja imam tu sreću da sam je doživela u nekim zrelim godinama, kako bih ti rekla, kad sam već bila svesna sebe, pozicionirala sam se ozbiljno, finansijski sam stabilna i tako dalje. Kapiram da ti u poslednjih 10 godina, znaš, to sa 20 godina kad doživiš tu vrstu, kako bih rekla, španske inkvizicije, da to nije ni malo prijatno. Šta bi rekao sad recimo moje čerci koja ima 14,5 godina, doduše ona već je isključila te Instagram i YouTube, više ništa ne zanima. Zamisli kad je isključila profil, bilo ufazno, ona neće pre mene svako da gleda i da me komentariše. Ali recimo klincima koji stvarno veruju u to da svako koga pogledaju na Instagramu da su to stvarno ti likovi, da se nisu photoshopirali, da je to stvarno... real i ovaj, kako da se brane od tog lošeg influencera. Jer kažem ti, kapiram da si ti u vrlo osetljivim godinama doživeo trolovanje na socijalnim mrežama. Pre 10 godina su postojale socijalne mreže, ozbiljno, ili tako? Da, jesu. Mislim, meni je bilo lakše nekako kad sam shvatio da to su suštinski nekih 300 ljudi koji sede za kompom i kao pričaju, pogotovo na YouTube-u. Mislim, to bukvalno 500 ljudi koji sedi... I non-stop trole. I vidiš da ista retorika, ista sintaksa od vrlika. Da, da. I ti onda kao pogledaš i shvatiš da to uopšte nije nikakva ogledna grupa. Tako je. To je problem što ti sad kao putem medija svega toga ti imaš utisak da je nešto relevantno, ali uopšte nije. To je samo nešto što je neko izabrao tamo u nečemu da bi dobio neki klik. Tako da to što je se sad desilo 40 ubistava danas uopšte nije realnost koja postoji. Mislim, to da jeste, ali je to jedna od. Tako da mogli smo da pišemo i o tome kako se desilo gomila nekih drugih. Smo se ti ja super družili. Tako je. Ili bilo šta. Tako da meni je to bilo kao da su to tamo neki ljudi. Drugo, ta stvar da kao ja stvarno ne mogu da budem super svima. Mislim i da nije moj zadatak da budem super svima. Ali si imao nekad neku situaciju, si bio u fazonu... Da si baš ozbiljno poludeo. A nije me na što, ja nisam ljut u glavu, mene to nešto sve povredi, ja sam više ta osoba, znaš, je mene to kao... Ali ništa to ne pokazujem, nego trpim. Da se sve tim to ovo... Onda posle, znaš, me tek to lupi, onda znam neka budem luda, onda ne znam ni odakle mi to. Znaš, toliko sam to negde, ono, zatrpao. A znaš šta jako pomaže? Da hajduješ ljude na Instagramu. Što znači hajdovati, izvini. Ima jedna opcija. I neobrazovana po tom. Ima jedna opcija na Instagramu koja kao sakriješ ljude. I ti oni ne znaju da ti njih ne vidiš. Ja sam se otkrio. Čekaj, oni ne znaju da ti ne vidiš njihove komentare. Tako je, a ti ne vidiš ništa. Znaš, opravo su pitali tipa kao, mislim sam ovo malo zvuči prepotentno s njene strane, ali kao, pošto ona ne prati nikoga, nju prati ne znam koliko miliona. I oni kao šta je bilo, ona je rekla I'm a leader, I'm not a follower. Ali ne u smislu neke prepotencije, nego u smislu toga da šta bre mene briga šta je bilo ko drugi radio u životu. Pa da, u pravu si, ali znaš, ja kad pratim neke svoje prijatelje, jer je to kao socijalno potrebno, ako ti je do nekog stalo da ga pratiš, jer kao ako ga ne pratiš, on se malo naljuti. Da, ali to je, mislim, ono, 10 ljudi.
A nije, imam mnogo prijatelja. Pa znam, imam i ja, ali hoću kažem da me stvarno sad nešto zanima, znaš ili šta mene znam? Znaš šta mene zanima na Instagramu? Meni kad uđeš u ono, ono je suggest, nokti, hrana, kako se šta pravi, one, znaš, tips and tricks, garderoba, naravno, cipele. Pa dobro, vidiš, ali to ti kaže, to su neke tvoje interesovanja, ali sad, brate, šta je, koji jutro si jeo, u kom restoranu? Ne, ne, to mene zanima. To me, mislim, ne interesuje. Lepo mi je da vidim kad je na mojim prijateljima lepo, to obožavam da lajkujem. Da, okay. Obožavam da lajkujem prijateljima da sliku dece, kad vidim da su, da su srećni, da su nasmijani. Volim kada vidim da je neki moj prijatelj doživio neki veliki uspeh. To me se baš mnogo raduje. Mislim da je to umetnost života, da naučiš da se raduješ svemu. Čemu se ti raduješ ovih dana profesionalno? Šta radiš? Pa radim... Osim što čekaš premijeru. Da, da, radim Čega? Taj flash dance na, na terazijama. Zašto mene nema u tome? Zašto me niste... Možeš biti neki guest star? Ne, treba se vidi nešto, da. Da, ne, znam je zašto. Matoras. Ali znaš šta mogu i dalje? Znaš šta voliš? Da, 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 da. Ali mislim sad kao, kao da se ne uradiš. Ali ima ono, onu učiteljicu baleta. Pa dobro, za nju sam već malo mlada. onu njenu da, da, što je učila. Što je poklonila baletankice. Tako je, tako je. Pa dobro, ona je baba, ja baš... Vrate, mili, rekao sam ti da se ne uvrediš. Da. Ovaj, da, to radim, to radim. Treba da izađe sad za, za 15. dan, ne znam, za 20 dana. E, kakva je predstava? Doći ću to da vas gledam, da znaš. E, znaš šta, sad je ona faza kada to sve treba da se sastavi i sad, da, mislim, legnemo, uvek iz glumačkog ugla to haos i histerija i šta znam i to je sad kao, jao, Bože, ništa ne znamo, šta ćemo da radimo, a onda na kraju se sve to nekako sakupi i bude neka predstava i onda nešto počneš da uživaš itd. Ali trenutno ova faza ono kao borba, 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 besmisao, zašto se bilo ko bavi bilo čime, šta ja uopšte znam o ovome, kako ću ovo, kako ću ono itd. To je neminovno deo, deo procesa. A šta više voliš, pozorište ili, ili kameru? Volim jedno i drugo, ali... Ali, volim jedno i drugo, ali, znači, mora nešto više volim. Ali, čini mi se da mi je pozorište ipak... Zato što je živo, zato što je tu, uvek možeš da ponoviš, menja se sa tobom. Diše. Diše i imaš to, imaš publiku od koje direktno zavisi pola predstave. Stvarno? Znači od nas zavisi da li uzdahnemo, da li ovako tapšemo. A znaš ti šta se desi? Znači povremeno se desi, ti igraš predstavu i ispred sebe imaš, ispred sebe i... Ne, kao ovako, znači ti nešto govoriš, a to ovako... Samo si su živi, bre, ovi ljudi. To je flop. Da. I onda kreće ta igra, znaš. I onda krećeš malo kao... Da ih čačneš. Pa dobro, misli sad, naravno, treba imati ukusa, pošto ne možeš baš da uzmeš i da vrištiš ili šta već. Jasno, ali malo da... Ali malo nešto, znaš, da vidiš šta je sad problem, kako. Tako da, naravno, ti ne igraš na publiku, ali... A kako ne igraš? Pa za publiku igraš na kraju krajeva. Znači, ja stalno pokušam da objasnim deci koje dolaze kod mene na časove pevanja. Da svako može da intonira. Znači, da, to mogu da naučim žabu da peva. Znaš ono, hello my darling. Što je pritom žaba kida. Ta žaba ubija. Ali ono što jeste suština, da ti stvarno radiš stvari za te ljude koji te gledaju. Publika je bitna stvar. Bitna, zato što ja kad sam tebe pitala šta te loži, mene strašno loži publika. Ja kad izađem na binu i kad vidim ljude i kad se obraćam nekom konkretno, kad mu se nasmejem, kad vidim da sam dobila odgovor, to je ozbiljna zavisnost. Ljudi koji nisu bili nikada na bini, ili imaju taj, kako se to zove, stage fright i to, znaš, koji se strašno plaše ljudi, ne znaju šta znači kad ti staneš na binu i osjećaš taj, mene pukne, ja ne znam kako izgleda kad te pukne neka gudra, ono, ali mene ovo pukne stvarno i zato valjda to i radim sve ove godine. Tako da... Adrenalin, valjda, da. Pa, kapiram da i ti to osjećaš, da publika jeste bitna. Da, ti igraš za umetnost, za muziku, za nešto što je lepo, ali čemu mi radimo ako nemamo ljude koji će da nas gledaju i da nas
potvrde kao umetnik. Jel me razumeš što ti pričam? Apsolutno, ne, apsolutno. Ali mislim da čak, možda nisam siguran da je potvrda baš prava reč, nego je bukvalno to, katarza, ono, to da publika na neki način prolazi deo toga što ti pevaš. Tako je. Mislim, neki način osjeća to o čemu se radi i to je, mislim, stvarno onako čist šamanizam. Znaš, to je bukvalno... Bukvalno ta vrsta rada, zato što... Hipnoza. Da, znači, ti moraš da imaš osjećaj. Zato mislim da su veliki glumci oni koji su odavde umeli da osete kako se ljudi osjećaju u publici. To su veliki glumci. Pa zato je to pozorište stvarno nezamenjivo. Jeste. I zato će ono da postoji uvek. Pazi, ti sad imaš ono bukvalno... 6D naočare, ne znam, ja sam bio na onim igricama sad, kad staviš one cvike. Pa da. Bilo sam i ja prekina. Genijalno je, misli, ti stvarno tamo. Ja stvarno, brate, ispaljujem one strele u one gremline. Ja sam pucala, ali sve sam bila stara. A pazi, mrzim igrice. Ja ono, to ne znam ništa. Ali ovo to, kako se to zove, VR, jel? Da. Reci koliko je gotivno. Ali ti paralelno sa tim imaš pozorište. Znači, pozorište je stvarno jedno nezamenljivo mesto susreta. I to je ono, ostalo još jedino mesto u tom smislu gde ti imaš kao gomilu ljudi koji su platili kartu i tu su sa tobom i daju ti pažnju. Sad sam nedavno gledao jednu predstavu i bio sam udušen tim momentom. Jedna devojka je izašla i govorila je monolog i ti si mogao da osjetiš u publici, ja sam bio u publici, si mogao da osjetiš u publici kako se ovako masovna pažnja, ovako... Da, desi, zgusni se vazduh. A to znaš kako osjetiš kad su sa tobom, znaš, kad si ti kao i kad vidiš, bre, da ti, mislim, da postoji jedna linija po kojoj svi hodate. Znaš, to su neke stvari koje, ono, ne mogu da se desaju u digitalnom svetu. Pa, digitalni svet je što se mene tiče za igrice i ni za što više, za zabavu, mislim. Pa, tu možeš da slažeš šta god, ovako kad sedimo jedno preko puta drugom, uglavnom nam je svima jasno samo. Ja se sećam jedne godine, bila sam klinka i išla sam u Zvezdara teatar, mislim da sam gledala Profesionalce, igrao je pokojni Bata Stojković i nikad to neću zaboraviti tu scenu, koliko je on bio koncentrisan veliki glumac. Mi smo sad... Nas tada, ne znam da li se to još uvek radi u školama, osnovnim i srednjim, ali nas su tada vodili organizovano na predstavu, išli smo svi kao škola i to. I ovaj, kao deca ko deca, neko je, zamisli ponovo nešto, pa je Šuško. Šuško je sve vreme. Sad Bata ima monolog neki ozbiljan. U jednom trenutku, on ovako, ti vidiš da njega to dekoncentriš i da ono već je poludeo i jednom trenutku ovako izađe iz lika i postane potpuno privatan i kaže napolje. Aj ti napolje. Izađi napolje. I onda je ušlo razvodnici, da, izveli su tog nekog dečaka napolje i on se mrtav ladan vratio ulogu i nastavio tačno tamo gde je stao potpuno u liku koji je igrao. Znači, nije dozvolio da ga to želim ti u životu u pozorištu. Prvo da ne doživiš to da ti neko šuška drnda telefon i to. A što će... To se dešava non stop. Tako. A i kako reaguješ na to? Pa vidi, do sad ja nisam imao... Imao sam možda i jednom neki trenutak kad sam odreagovao, ali sam bio prisutan na nekim predstavama na kojima tipa Mira Karanović ono stane i bukvalno kaže... Dobro, jesmo završili? Da sačekamo, da se desi taj događaj u publici koji treba, pa se vrati, znaš, i to. Pa da. I to stvarno onako bude, znaš, i ne bude prijatno uopšte tom u publici. Pa naravno. Tako da sledeći put mislite prije nego što... Vaspitno popravna. Gasi telefon kad ulaziš u crkvu, u pozorište, u bioskop i mislim na takva mesta gde se bitna neka energija dešava, ili tako? Da li ti, što vi, što kažete? I u studiju. I u studiju, da. Evo, kažu kamermeni u studiju, tako je. Da li ti se dopao ovaj naš večerašnji razgovor? Šta si očekivao od ovoga da će se... Pa nisam na šta, stvarno sam očekivao da ćemo pričamo. Pa nisam uopšte razmišljao. Baš sam bio u zonu idem svim zgodcam, ne znam, ono. Da, pa tako je bilo. Nije mi bilo, da. Uopšte nisam imao nikakvu dilemu povodom toga šta će i kako će. Jesi se lepo proveo. Meni je bilo jako zabavno. Pa i meni, znaš šta, retko kad imaš uopšte priliku da pričaš ovoliko dugo, da možeš da ispričaš nešto eventualno možda od početka do kraja i da nisi ono izvučen iz konteksta, da nisi isečen, da nemaš ono 3 minuta da strpaš, prodaš ili šta već. Tako da hvala ti na tome što si stvorila neki prostor za razgovor. Hvala tebi što si bio moj gost, što si bio toliko pametan.
što si bio lep, prokletniče mali. Ovaj, što si mi dao da te pipam. I tako, vidjet ćemo se mi opet. Vidjet ćemo se. Bilo mi je stvarno veliko zadovoljstvo. Jedno si divno, slatko biće. Ovaj, nisi više ni klinac, samo da ti kažem. Sad vodi računa na ove... Ove ovde jastučiće, to će sada početi. Da, da treniram 100 puta. Obavezno obliku se da radiš. Ove, hvala ti puno, bio si divan, meni je bilo izuzetno prijatno. Prošlo mi je ovako vreme, nadam se i vama, dragi gledalci. Vidimo se sledeće srede u istom terminu. Jedan veliki aplauz i za televizora, za Slavena koji je večeras izdominirao. Idemo. Idemo. Hvala, Guca. Hvala tebi.